To jesmo mađioničari. I prvo nisi jadna ti, svaka ti čast, pogledaj šta si napravila. Nismo jedna druga konkurencija, čak i ako smo u istom nekom, u nekoj branši. Mnogo mora da se radi, sam svoj budeš, da kažemo, vodič svog života. Dobar dan, ovo je nova epizoda podcasta Moje najbolje godine, to sam ja, i danas razgovaramo o ženskoj podršci. Najbolja sagovornica za to je Ivana Korab. Zdravo Ivana, dobrodošla. Hvala na pozivu. Najveći broj ljudi te zna kao manekenku, ali ja bih možda kao glavno zanimanje sad dodala preduzetnica. Preduzetnica, manekenka, pa onda redom, mama i tako dalje. Mislim da to u ovom trenutku najbolje opisuje ono što ti radiš i ono što jesi zapravo u ovom momentu. Ženska podrška, pa to je uvek interesantna tema, od vajkada, jel? I sad da se ne vraćamo na neke poslovice, neke raznorazne stereotipe o kojima najčešće plivamo kada govorimo o ženskoj podršci, meni se to ne dopada, zato što sam ja kroz svoj projekat zaista upoznala pregršt predivnih žena koje zaista punog srca i iskreno, onako kako i ti radiš, žele da pruže ženama podršku u punom smislu te reči, a to znači da podele svoje znanje, svoje iskustvo, emociju, pogrešne odluke. Tako. Promociju, pa i promociju, i to, znaš, lakše je nekako, lakše je kad jedni drugima pomažemo, i to se radi. Ja sam videla da to zaista postoji, da se to radi. E sad ti to radiš to ovako, što bi se reklo, neformalno, jel, kad god se vidimo, sretnemo, i to radiš u kontaktu sa brojnim ženama, ali si odnedavno počela da radiš i vrlo formalno, a to znači da si se priključila sekciji za žensko preduzetništvo Privredne komore Srbije. Yes. I sad si ti u jednom karavanu, tako da to što si došla ovde na snimanje je... Uspele smo. Ja bi negde počela sa nekom pričom kako smo se ti i ja upoznale, i vidi, juče sam te toliko pominjala i to mi je tako bilo medeno, jer mi smo bile u Ja volim Srbija kvizu i moj suprug je meni 3 dana vikao: da li si sigura da ćeš da ideš tamo? Zato što sam ja osoba koja je toliko neobaveštena, toliko sam mimo celog sveta, pogotovo u to vreme bila, to nas dve smo se upoznali još pre par godina, ima to bilo. I živjela sam u Americi, neko sam ko ne čita novine, ne čita vesti, uopšte nisam u tom, da kažemo, svetu, stvarno sam neobaveštena. Koliko god za neke stvari to bilo dobro, za neke jeste loše, bar onda ružne one stvari ne znaš i ne čitaš. I onda je on to znao i on kaže: ti si svjesna kakva tamo pitanja postavljaju, izmeja da ispadneš kao neka totalna glupača. Kažem: čoveče bre, ja znam da nisam glupa, uopšte se ne osjećam loše ako ne znam koje godine na olimpijadi je pobedio, koliko je bilo zlatnih medalja. Mislim, stvarno ne mislim da sam glupa zbog toga ako tako neku informaciju ne znam. I kaže on i meni uče piti: pa kao, kako si, Jerko? Lepo. Milica Gacin me sve šapnula. Šta god je ona meni šapnula, ja sam rekla hvala. Onda sam rekla: što se zahvaljuješ? Pa zašto neću da se foliram da znam? I onda je to tako neka, ovo upravo što smo i u uvodu imali, ženska solidarnost i pomoć, zato što je to toliko medeno bilo, niti smo se nas poznavali, iz tog momenta je taj neki: ne želiš da druga žena izgleda loše, a ja nisam želela da se predstavljam onako kakva nisam. I to je ta neka iskrenost koja u današnje vreme je... Toliko ljudi svi raširenih ruku dočekaju, jer svima je više preko glave i fejka i photoshopa i lažnog predstavljanja i lažnih moralisanja i lažnih uspeha i sve. Tako da taj vid neki odnosa i komunikacije je nešto što je jako dobrodošlo i mislim da svima prije. Tako da, u ovo vreme kad je svašta je nešto poremećeno, ali ljudi uvek reaguju na pravu vrednost, i to je trend i to se neće nikad promeniti. Stvarno, ali... izumrela vrsta je negde to postalo u današnje vreme, i onda kada žene to vide, pogotovo što ja stvarno negde potenciram koliko su meni žene u Americi pomogle, koliko sam se najviše od žena, da kažem, nagledala tih lepih stvari gde nema interesa, jer negde doživiš kao: ja, žena, ženi, ovde vade kanđek, frkću i ostalo. Ne. Bukvalno najviše podrške sam dobila i najviše pomoći sam dobila od žena. I onda je, kada si u takvom okruženju, svaka ima svoj neki put, svaka ima svoju neku karijeru koju grabi, ajmo da imaš još plus i dete, znači jednostavno nemaš tu prostora puno da nešto promašiš i da kažemo da dozvoliš bilo kakve neke velike greške, ali onda imaš drugu ženu koja ti je razume u tom momentu: ok, važi, koliko ti je potrebno da negde prođemo taj tvoj ružan period, ajmo dalje, ajde,
da vidimo šta možemo da uradimo, da poboljšamo. Prosto ti treba taj neki mali puš da u momentima kada padnemo ne uživa u tom tvom downu i ne uživa što ja vidi je kao, znaš, tužna je, ne bre, ok, ajde tužna si, ajde ćemo da isplačemo, ne znam, neko pije, neko jede čokoladu ili ostalo. Sad se diži, našminka i se, na, da kažemo, napravi se da si najlepša moguća, iako ti nije do toga, i da dignute glave, da vidimo šta možemo da uradimo. Tako da taj stav je nešto šta je, svi imamo uspono i padova. To je život. Tako je. U tom momentu takvo okruženje kada imaš stvarno je nešto što je neprocenjive vrednosti. Da, dragoceno. Da opravdam ovo što sam rekla da si preduzetnica za one koje eventualno ne znaju. Ti imaš svoju liniju sportske odeće, samim tim imaš i prodajno mesto, zatim imaš nekoliko restorana. Jedan se targetira isključivo zdravu ishranu i jel, to je negde verovatno ono što najviše voliš. A onda imaš još dva restorana koji targetiraju manje zdravu ishranu. Koji prave više para. Koji prave više para. I to ako sam dobro sabrala, četiri neka biznisa koje radiš paralelno. Peti ja? Sam i krenula da i otvaram, ali sam stopirala zato što u ovom momentu nemam dovoljno radne snage da pokrijem sve to, pa sam rekla, ok, pošto sam izabrala neku lokaciju koja je tek u izgradnji i onda sam shvatila da prosto dok to sve ne zaživi, mnogo bi mi trebalo finansijskih sredstava da ispratim sav taj minus, jer prosto ako ne zaživi celo mesto, ti ne možeš da dozvoliš, pogotovo u zdravoj hrani kakvu ja predstavljam. Love Greens je nešto što je premium brand brze hrane. Zašto kažem brze? Zato što ti dođeš i bukvalno na licu mesta ti, istina, uzmeš sve sastojke, napraviš salatu, oni ti da li promješaju ili nosiš kući i to je gotovo za bukvalno 2 minuta, ti si je platio, ne čekaš, ali možeš zdravo da se hraniš i za nekih 15-20 minuta da već budeš na nekom svom putu za dalji dan. Ne moraš sat vremena, sat i po da odvojiš za ručak, pogotovo neki tako zdrav obrok. I onda ja kada sam to tako ceo koncept pravila, to je ono kako ja živim i kako želim da živim. U većini slučajeva se stvarno zdravo hranim, ali nisam rob toga. Znači, ukoliko želim da pojedam nešto, ukoliko imam potrebu za nečim, naravno da to i uradim. Ali onda se zna, ako već se zdravo hraniš konstantno i onda imaš kao cheat meal. Znači, možeš čak i ajde cheat day, ali cheat day ako puno jedeš ceo dan, nekako želudac će da ti se više raširi i onda će ti trebati sutradan više vremena i napora jer ćeš ujutru već biti gladan i onda ti treba više napora da opet kažemo se vratiš na to da manje jedeš i zdravije, tako da je uvek bolje jedan cheat meal da uzmeš, šta god da je, izaberi neki dan, obično nek bude nedelja i stvarno onda jedeš taj obrok šta god da ti se jede i zato je meni negde Love Greens bio ideja, jer to je ono kako sam se ja u Americi hranila i ono što sam uspela zbog toga, zahvaljujući tome, da ne budem ugojena, jer tamo je sve puno hormona i ostalo, i da prosto zadržim tu neku svoju i liniju i način života. I onda je ovdje kod nas, kad sam dovela taj neki, da kažemo, stil, onda su mi rekli, ti nikad nećeš uspjeti, nemaš kobasice, nemaš pljeskavice, to kod nas ne može. Tako da je bilo stvarno u početku izazovno, ali sada kada vidim kako, jer ti zbog mene, zato što me voliš, ćeš doći jednom, ali nećeš doći 30 puta zbog mene. Doći ćeš 30 puta ako stvarno ima kvalitet. I ako je to nešto šta, da kažemo, tebi prija. A ja sam došla do toga gde imam ljude koji su mi konstantni i to je ono što je najveći, da kažemo, kompliment i pokazatelj da to stvarno vredi i da valja. Pa vraćamo se na ono što je vrednost, uvek je u trendu, uvek će naći put do publike. Nego čekaj da te pitam. Malo je sporije, ali hoće. 4 biznisa plus 1, šta ti je to trebalo u životu? Ma nisam normalna, šta mi je trebalo? Trebalo mi je što mozak je otišao i nije planirao da se vrati. Mislim da to nikada nisam izgovorila, pričala sam u mom najužem krugu, ali to je najiskreniji odgovor. Moja sujeta i moj ego meni nije dozvolio da ja u svojoj glavi zamislim da ću ja da budem housewife koja će da se bavi samo decom i odnosno prvim detetom, jer sam ja prolazila kroz vantelesnu i ceo taj proces. I onda sam ja želela da nijednog momenta, ako sam se već vratila u Srbiju, ja ne budem besposlena.
nego da ja imam tu svoju ludačku energiju, ja ne umem gdje pričam normalno, meni gestikulacija odmah ovdje... Ali jedan biznis bi pokrio to. Joj, znam. Mislim, dovoljno je jedan. Objasniti mom mozgu. I onda je taj neki, da kažemo, ego koji je u mojoj glavi bio, ne možeš ti da ne radiš ništa. Što je pogrešno. Treba sebi dati vremena za određene stvari, pogotovo kao trudnoća, pogotovo van telesna oplodnja. Moraš sebi da daš vremena da prođeš kroz to. Sa druge strane, meni je to toliko bilo sve komplikovano i naporno i ta van telesna je toliko imala nekih poteškoća da nisam imala biznis koji je meni prosto um vodio u te vode, mnogo bi mi teže palo. Tako da kad tako pogledam, znači jeste se to na kraju ispostavilo da za mene nije bilo loše, možda ne ovoliko toga da sam zagrizla, ali da sam rešila da samo se bavim time, mislim da isto tako ne bi bila, da kažemo, pogrešna odluka. Jer sada kada pogledam, toliko žongliram i onda kao, jao, kako stižeš, ne umem, ne znam, mađioničar, ne znam. A kako stižeš, ko ti pomaže, kako ja to imam kako pomoć, to lepo sam se ja organizovala, ali ja se bavim decom. Jer ti koliko god da imaš organizovanu, da kažemo, cijelu infrastrukturu oko tebe da bi mogao da uopšte to sebi dozvoliš, da bi imao luksus da se baviš svim tim biznisima, da obilaziš, to toliko ima posla da ja radim 20 sati dnevno, to ne bi bilo dovoljno. I onda ja moraš da jednostavno uštineš na svakoj strani pomalo. Ja verujem da se ja određenim stvarima ne bavim dovoljno detaljno. I da verujem da zato imam određene neke propuste, ali to je cena toga da jednostavno se bavim malom decom, jer ja u 3 idem po svoje dete u vrtić. Posle toga ga vodim na plivanje, na malac genijalac, idemo sad, krećemo i na sportić i ostalo. To su neke stvari koje sam ja sebi odredila kao prioritet. I dalje se bavim svojim biznisima u vidu. Ja sam na telefonu, organizujem, da li imam neka gostovanja, da li sam... Sve je to meni negde uključeno, ali... U većini slučajeva se trudim da ipak te neke dečije stvari stavim kao prioritet i da moja deca u suštini imaju mamu koja je tu, jer tata i ovako je 15 puta gori od mame i on je, mi njega zovemo wash and go, jer on tek radi non stop. I tako da, pa jeste, stvarno. I onda sam rekla, ne mogu da nemaju dva roditelja. I zato mislim da odluka da se bavim samo decom par godina uopšte ne bi bila pogrešna. Ali vidi, to je sad ovako, kako bih rekla, ključna tačka ili slaba tačka većine žena, bez obzira da li rade recimo u državnoj firmi, da li rade u nekoj privatnoj korporaciji, pa je to od 9 do 5, a nikad nije od 9 do 5, ali, nego je naravno duže, pogotovo ako uključiš i transport u sve to. Znači, mislim da svaka žena ima to kako da žonglira porodica, posao, pa sad kad neko uključi 4+1, to stvarno malo, ako, malo zahtevnije, ali mislim da svaka žena, bez obzira na obim poslova koji ima taj problem, kako ću sve da postignem. E, aj kako ćeš? Aj kako? Zato što jesmo mađioničari. I onda ti, malo pre što smo pričale, evo, kad sam bila, sinoć sam bila u Banja Luci na tom karavanu, i onda ja gledam, nokti su mi katastrofa, nisam se ofarbala, ja sam tamo otišla da pošaljem jednu predivnu poruku, da probam da negde pomognemo jedna drugoj, ako će oni meni da gledaju, da meni nisu idealni nokti, da li ja nisam ofarbana, da li... E onda oni ne zaslužuju moje vreme i da sam ja tu. I onda kad takav neki pristup imaš, a to možeš da imaš tek kad si dovoljno zreo i kada si dovoljno samosvestan. Jer to ne možeš kada si mlad. I kad imaš rezultate. Pa jeste. Jer ja onda to tako negde gledam, okej, mislim, pa to nije idealno. Pa Bože moj, mislim, ništa u životu nije idealno. Ali moja misija je mnogo iznad toga nečeg površnog i onda tako negde prevaziđeš te stvari. A kad si klinac, onda razmišljaš da li mi je nešto, mislim, ne želim ja da mi bude nešto na zubima, ali mi nije to sramota. Jer, znaš, ono kad kao, ja neću da joj kažem da je sramotim, pa reci joj, bolje da joj kažeš da ima nešto na zubu, da bi ona to skinula, a ne da sutra šeta tako i da je drugi gledaju. Prosto su to neke sitne stvari o kojima ljudi ne razmišljaju, a koje su ono, da kažemo, mala ta neka solidarnost i usputna, da kažemo, podrška bez da išta si se nešto potrudio ili razmišljao. E, tako ide na svim poljima. I onda je jako lepo kada pristupiš iskreno i kada pomogneš ženama i kažeš im nemojte da poredite jedna drugu sebe sa bilo kim.
prvo, svi smo mi iz različitih nekih faktori koji utiču na naše živote i iz različitih sfera gde ne znaš da li neko je trenutno srećan u životu, u srećnoj, da kažemo, nekoj zajednici ili nije, ili ima neki pakao kući, a opet se bori da li neke zdravstvene vrste ili poslovni neki izazovi. A onda s druge strane imaš devojke koje nemaju ništa od toga kući i koje grebu i grabe ka nekoj karijeri. I ima ženu koja ima podršku porodice, partnera, koja može da sebi dozvoli luksuz nekih promašaja. I onda je to jako nezahvalno kada ti se porediš sa nekim, ja nisam dovoljno uspješna, kako je ona, ma bre svaka ti čast, kako si ti? Jer ako već imaš sve te poteškoće, evo naježila sam se, meni hormoni još nisu se izbacili iz organizma, ali ako imaš sve te poteškoće i dalje imaš i želju i jelan da guraš, da grabiš, da nešto praviš od svog života, a ne izigravaš žrtvu, jer većina ljudi u današnje vrijeme... To je najlakše. Pa linija manjeg otpora. Mm-hmm. Lini, jao, njoj je lako. Šta je meni lako? Imala sam plus 22 kilograma, jel misliš da meni bilo lako od tih 22 skinem? Trening, zdrava ishrana, toliko odricanja. Šta ja, ne volim čokoladu, ne da je volim, nego bi je u oko gurnula. Tako da, mislim, ko ne voli čokoladu? Pa ali ne mogu da jedem svaki dan. Tako da je... Isti, još uvijek sam malo bolesna. Ali čitala sam par puta već komentare, a tako kad pričam o nečemu što me onako emotivno pogodi, on je kao, vidi je što se uzbudila. Ne, nego ću da pričam kao da sam na bensedini. Ko ne voli čokoladu? Mislim, jao, prosto je normalno da si srčan i da neke stvari koje znači, te pogode... Znači, tako pričaš o čokoladi, pa, da se razumemo. I onda jednostavno, kad ideš linijom manjeg otpora, uvek je lako da nađeš izgovor. Ajmo da ne nađemo izgovor, ajmo da nađemo način kako da uradimo nešto. Ali čekaj. Sve smo otvorili teme, jednu temu. Čekaj, ali znači, ajde sad ovo. Prvo da te vratim korak unazad. Mislim da je veoma podržavajuće to što jedna manekinka besprekornog izgleda, to te tvoje nokti, te kose, to stvarno to ništa, zaista kaže ljudi, ok je imati izrastak i nokte i 22 kila i ne znam zubo ovo, ono. Mislim da je to velika stvar, pogotovo u vreme društvenih mreža i silnih filtera koje koristimo. Da se ne lažemo. Znači, mislim da to zaista velika stvar. Budi to što jesi, super si. To je ogromna poruka. Radi na poruka. Sebi da budeš uvek bolji. Najbolje što možeš. Tako je. Ali ako da si danas... Nemoj da sediš kući i jedeš i drugi su, jao... I drugima je lako. I drugima je lako. Nikome nije lako da se razumemo. Da bi nešto, kad pričamo tako, kao jao, pa ne znam, to je teško. Ja kažem, vidi, pasulje mnogo teško skuvati. Ako tako gledaš, ako imaš takav odnos, užasno je teško da napraviš. Znači, mora prosto malo da se promeni negde ovaj način razmišljanja. I mislim da je to velika stvar. Već to da kažeš, ja kao žena koja izgleda perfektno, nije mi, super je. Ajmo sad dalje. Znači, kako se organizujem u cijeloj priči, ne stignem sve, ok je i to. I to je dobro da čuje. I ne poredite se. To je isto velika stvar. Jeste, ali... i nema laži. Zato što se meni desilo x puta da nešto zaboravim. Ja nikad nisam slagala kad sam zaboravila. Ja kažem, joj, izvini, znači ne vredi, mozak otišao, ćao. I niko ti neće uzeti za zlo. A naprotiv, kada kreneš da lažeš, pa da se vadiš, pa ne, pa ova nije, koja je zaposlena trebala, pa nije poslala, pa nisam nije... Nisam ja nego. Već mi vređaš inteligenciju. Da, nemoj da svi smo ludi u današnje vreme, toliko brzo živimo, normalno je da zaboravljamo. Znači, nemoj samo da se dešava non stop. Ali ako zaboravim, meni se, na primjer, desilo... Moja jako bliska drugarica slavi detetu rođendan. I ja se nisam pojavila jer moj mozak nije znao koji je dan i koji je datum. Nas dve se igrom slučaja nismo čule dva dana. Čujem se sa drugom, sa kumom i kaže kuma, pa zar nisi na rođendan? Ja kažem, ispustim slušalicu i nju. Ja kažem, to kad traje rođendan? Ona kaže, ile već je prošao. Sad ću donesem poklon. Mislim, prosto je to nešto što... se dešava, ali bi jako ružno bilo kada bi se to dešavalo stalno i kada bi se ti ponašao tako nekako bezobzirno, pogotovo prema ljudima koje voliš i koji su ti bliski i koji tebe vole. Ali se desi. Sad ja da sam slagala, znaš, udario me, bila je gužva u saobraćaju, ne znam, nemoj da mi vređaš inteligenciju. E, to već nije lep i iskren odnos. Tako da, to je nešto što ja negde propagiram na svim poljima. I na poslovnom, i na nekom, da kažemo, porodičnom. Isto tako među prijateljima, čim imaš iskren odnos i iskrenu komunikaciju, već drugačije je sve. I tako problemi, je. I tako sve, sve što može. Jer ja nikad ne volim, znači ono kada kažu,
pa šta je ona tebi uradila? Pa nije ništa, ali ako sam čula da je loš čovjek, da gazi preko leševa, da drugim ljudima je otela njihove zaposlene, da se druže, zabija nož u leđe, pa ne želim takvu osobu u svom okruženju. Prosto ne želim da dođe do toga. E, ali ajde, kad si ovdje već da daješ na life hackove, a kako kad se u poslovnom okruženju zaista i nađu takve osobe? Pa jer toga ima, ne možeš ti uvijek da biraš, jel? Kad si privatnik, onda možeš da praviš svoj tim, ali najčešći ljudi, jel, to, ili bar jedan broj ljudi, to ne može. Kako onda? Šta bi ti posavjetovala ljude, odnosno žene, za takve situacije? I neka to bude u uvodu temu, šta pričaš na tim susretima sa ženama kada govoriš o svom biznisu, pretpostavljam i o načinima da se uspe i šta kad se desi problem. I o promašajima. Znači, šta kada eto naiđu na nepodržavajuću okolinu? A to je neminovno. I to će se desiti. Jako je samo bitno da ne dozvoliš da ružne stvari u drugim ljudima ne promene tebe u nekom, da kažemo, kompletnom smislu. Znači, može malo da te promeni da budeš malo više obazriv, da više neki, možda neko istraživanje napraviš, što ja i ne radim jer nemam vremena, ali jako je lepo, mali je grad, mali je ceo svet i jako lako može da se sazna ko šta, kako u suštini funkcioniše, radi i posluje. I tako da su te sva ta neka poznanstva, pogotovo na tim karavanima koje širiš, mnogo je lepo jer ti onda jako brzo možeš da saznaš bilo koja kompanija sa kojom trebaš da posluješ kako funkcioniše. Da li ne plaća na vreme, da li ne plaća uopšte, da li će da ispoštuje rok. Znači, to su isto neke stvari koje ja njima između ostalog pričam da je jako korisno i verujte mi da ćete uvijek naići na razumevanje kada kažete, e vidi, sad mi je trenutno frka, jedan period, jel mogu da ti platim za 2 mjeseca, 3? Veruj mi da u 90% slučaja, pogotovo ako toj drugoj firmi nije frka, ma naravno nikakav problem. Ali ako ti lažeš, muljaš, ne plaćaš, pa ovo, pa ono, prosto su to neke stvari koje onda narušavaju sve druge odnose. Tako da, isto tako i kada naiđeš na takvog nekog, da li partnera, da li osobu koja je u tom okruženju i sarađuješ sa nekim ko upravo to zabija nož u leđa, ti moraš da budeš opazljiv, ali ne možeš zbog toga da se povučeš i kažeš ne verujem nikome. Pa ne možeš da ne veruješ nikome, zato što onda će opet neke to druge, da kažemo, poteškoće da povuče, jer onda ne možeš da se osloniš na nikoga, ne možeš, ništa se moraš da radiš sam. Ja fizički nemam vremena da radim sve sam. Znači, postoje stvari koje moraš da prepustiš drugim ljudima, moraš da imaš infrastrukturu koja će, da kažemo, da određene stvari pokriju neki drugi ljudi, a ti da nadgledaš. I tu će se desiti greške. I to je sasvim okej. Zato i postoji... Ali ne treba to doživjeti tako, ja sam sve involvirala u to, a vidi. Tako ljudi najčešće doživljavaju. Jao, jadna ja. Prvo nisi jadna ti, svaka ti čast, pogledaj šta si napravila. Hajde, gradi dalje. Ok, imala si peh, imaju svi. Ajmo da vidimo kako možemo da rešimo taj peh. I sad ako ćeš ti da očajavaš i da zbog toga se zatvoriš u 4 zida i da ne znam nije šta, ne veruješ nikome, pa imat ćeš još više posla. Znači, ne možeš. Pogotovo ne možeš da rasteš. Ti da bi rastao moraš da otvaraš nove, da kažemo, lokacije i ostalo. Ja se stalno zezam, moja firma je rupa bez dna. Ja ne mogu nigdje ništa da zaradim, zašto ja šta god da sam zaradila, ja sam već uložila u novo, onda vamo sam imala promašaja, ja sam imala ozbiljnih promašaja u mom sportski brand FWI by Ivana Korabi, sportska oprema, koja moja prva linija, ja koliko god, ja sam išla 3 puta u Kinu da se sretnem sa njima, da pravimo uzorke. Ja njima napravim da mi uzorak bude helanki do članka i to ja sam visoka 178, znači poprilično dugačko. Oni meni pošalju uzorak kao odobrenje, neki drugi, treći, i ja to odobrim i on meni stigne helanka koja je do pola članka, do pola lista. Ti takvu helanku ne možeš da nosiš, ono što ja propagiram, da moja garderoba može da se nosi za neki casual look i za svakodnevne neke kombinacije odjevne. Ti ne možeš na pola lista da obučeš na čizmu, na neku salonku i da obučeš gore neki oversize sako ili džemper. To ne možeš na pola lista, Helenki. Tako da, oni te zeznu, a ja imam kontrolu kvaliteta koju sam platila u Kini, koja će da ispoštuje da sve moje šta... Znači, ne, prosto ne možeš protiv toga. I onda su to neki promašaji koji, opet kažem, toliko toga učiš u svemu tome i to je nešto što kada podeliš sa drugim ženama, drugim preduzetnicama, toliko znači. Jer onda ona sutra i kad bude u Kini tamo negdje platila kontrolu kvaliteta, znaće
da možda je džabe ga plaća, nego možda ju jeftinije da ode ona fizički tamo pa da i da to proveri, jer može da ju se desi kao što se meni desilo, da mi ceo kontingent stigne, nije mi sve stiglo, ali od 36 modela meni je, ja mislim, 6 modela bilo upravo tako. Ako sam tražila duboki struk, oni su to skratili, jako je plitko, ja tih 6 modela mogu da bacim. Ja sa tim ne mogu ništa. Jer ja njima to mogu da vratim, ali onda oni to neće da... Mislim, to su sad sve neke... Nema tako, kraja. Da. Šta, tako je, da je... šta je najteže? Evo, šta kažeš ženama prilikom tih susreta? Koliko je bilo tih susreta do sada? 10 ili 11. Jedno sam bila mrtva bolesna, u Novom Sadu nisam mogla da budem, baš sam se raspadala, ali mislim da je ukupno 10 ili 11, ja jedan nisam bila. Koliko je još planirano? To je problem, zato što koliko god je planirano, oni dodaju još i još, jer žene čuju za to, vide. I pošto stvar... je korisno, jasno. Tako je, i onda naravno. Se to samo dodaje. Dakle, i mnogo. Dakle, bilo je prvo regionalno, bilo je prvo za Srbiju, evo sad smo bili u Bosni, vidim da se sad već organizuje Crna Gora i ne znam, tako da mislim mnogo. Da. Reči mnogo, da. Šta te žene pitaju i evo ja bih šta bih te pitala, šta je najteže prilikom pokretanja biznisa, da li je to traženje sredstava ili nešto drugo? Traženje sredstava u današnje vreme stvarno jeste, da kažemo, broj jedan, ali imaju neke ti programi i to ono što mi i pričamo na tim karavanima, jer postoje neki programi sa nepovratnim sredstvima, 40-50% zavisi iz kog si kraja, zato što te neke malo manje razvijene, da kažemo, malo manje razvijeni predeli, oni imaju čak i veći taj procenat nepovratnih sredstava i to postoje čak i neke olakšice gde ti imaš grace period od godine dana da uopšte krećeš da vraćaš taj novac i tako dalje, tako da stvarno ima nekih dobrih stvari i onda kada pričaš o tome, onda tu su opet žene koje ja imam kontakt par njih koje prave te projekte, jer ti koliko god da misliš da možeš da uradiš sam, možeš, ali ipak one znaju te neke jasno. Cake koje su neophodne, ti neki detalji da bi taj projekat uopšte prošao i bio odobren. Tako da su to neke stvari koje su jako, jako korisne i kada kreneš da se krećeš u takvim krugovima i da se raspituješ, ja mnogo toga nisam znala upravo zato što nisam bila u takvim krugovima. Znači, čak i ako nemaš još uvijek nijedan biznis, pametno je i korisno da kreneš da se umrežavaš sa takvim ženama, jer ćeš čuti svašta korisno i bit će ti mnogo lakše da pokreneš koju god ideju da imaš. Jer je, isto potenciram da pričam kako nismo jedna druga konkurencija, čak i ako smo u istom nekom, u nekoj branši, u istom biznisu, zato što je, izdvojiš se ti svojim kvalitetom, ali postoji tu x nekih stvari koje možemo. Ja ako imam previše posla, ja ću tebe da preporučim, jer ja ne mogu da postignem. A ja neću ispasti loša u očima mog klijenta, zato što ja njega nisam izneverila i rekla mu izgugla i nađi nekog drugog, nego evo imam preporuku, ja sad fizički ne mogu. Isto tako se vraća unazad, onda se umrežimo, ti imaš catering, ovaj radi dekoraciju, ovaj radi cveće, ovi, znači ajmo svi da se umrežimo za neki event, pa onda sad to, znači prosto to je jedna mreža koja se širi i kada imaš takav pristup, zato kažem, mnogo je dobro da i ukoliko još uvijek nemaš neki biznis, a planiraš u nekom momentu, da već kreneš polako s tim nekim, da kažemo, informacijama da skupljaš, jer je jako je bitno, na primjer, ajde programi, to je svašta stvarno jako korisno, ali isto tako ti neki promašaji koji si, kada sam registruješ firmu, postoje stvari zašto trebaš da registruješ, kako, da li si, sad, to sam ja kad sam imala za humanitarnu organizaciju, to mi je, na primjer, bilo jako korisno. I onda kada su mi rekli šta i kako trebam da registrujem, postoje velike razlike koje posle stvari možeš ili ne možeš. Moguće i to da promeniš, ali zašto bi sebi komplikovao? Znači, sva ta neka istraživanja koja napraviš pre je nešto što tebi kasnije mnogo olakša. I tu ćeš ti imati i grešaka i promašaja i ako nije možda tvoja krivica, ti pošalješ lepo papir popunjen, oni negdje izgube ili ne urade ili kažu niste. Mislim, sve se to dešava, ali je mnogo manja količina tih grešaka kada se ti bolje negdje informišeš. I onda je product placement je danas jako komplikovan za mala preduzeća i ljude koji nemaju dovoljno finansijskih sredstava da gurnu u marketing, zato što je tržište već poplavljeno sličnim proizvodima i tako nešto i mnogo je teško da ti tu uguraš svoj proizvod jer si mali. I onda isto to je nešto što pričamo na tim karavanima, gde je mnogo bitno opet to umrežavanje, jer evo ti imaš sada
svoj podcast i ja ću sada da dođem i da pomenem moj brend. Ti si meni već time pomogla. Sutra će, znači sve te neke stvari koje se umreže, imala je neka žena koja je proizvodila kozji sir na jednom od tih karavana, ja sam iz tog momenta uzela kontakt i poslala kod mene u restoran da probamo možda od nje da uzmemo taj kozji sir. Zato što mi isto tako uzimamo kozji sir. Znači prosto su to neke stvari koje na svakom ćošku možeš da naletiš bez da očekuješ. Ono kažu, ja nisam imao sreće. Ti si možda imao sreće, ali nisi bio spreman u momentu kada te sreća pogodila. Znači moraš, moraš da odradiš svoj deo posla. To je kao kada treniraju vrhunski sportisti i onda im se desi neko takmičenje i ja, mislim, prosto moraš ti da treniraš toliko puno da bi ti na tom takmičenju stvarno mogao da pokažeš svoje najbolje neko izdanje. Ali ti ako nisi trenirao i ono se desilo i sad kao ja, ovi su drugi bolji. Pa nisi ti možda ni bio spreman za to. Da. Ali dobro, to nas dovodi do mita ili do činjenice da jeste ili nije najteže zapravo naći pare za pokretanje svog biznisa. Da li je to najveća prepreka ili ne? Jeste jedna od većih. Jer, kažem, isto to samo infiltriranje na tržište je jako, jako teško. Jer ti kada nađeš pare, ti možeš da nađeš određenu sumu novca, ali tebi treba još 6 puta toliko da bi mogao da probiješ tržište. Tako da je, šta je starije, koka ili jaje, to je malo problem, jer ti onda i kada imaš proizvod koji je dobar, ako ideš nekim malim stopama, to je ono što sam pomenula za samohrane majke, znači ti ne možeš da uzmeš i sve svoje koje imaš finansijska sredstva da uložiš u neki posao da bi on, da kažemo, buknuo, jer veći ti je i rizik od promašaja, jer ti kući moraš da razmišljaš da šta ćeš da doneseš na sto. I onda je to neka stvar koja je isto mali neki koraci, jesu možda negde sigurniji. Ja da sam prvi put od Kineza naručila manje količine, moj minus bi bio manji, ali moja nabavna cena bi bila veća. I onda ja samim tim ne bi mogla da budem konkurentna, jer ti u današnje vreme imaš mnogo tih nekih jeftinih brendova, ti kod mene kada vidiš tek kvalitet, jasno ti je, a opet ja cenovno nisam, da kažemo, nešto na nekoj visokoj lestvici, a nisam ni neki kao jeftini brend. Tu je negde sredina moja cenovna, a kvalitet mi je na visokom nivou. Ali ti to ne možeš da znaš dok ne probaš. Evo ja, na primjer, trenutno imam moj top iz moje kolekcije, a pogledaj, imam odelo koje je biznis odelo i koje je vrlo, da kažemo, nije sportski. Tako da, to je negde moja bila zamisao da sve te komade koje jesu za sport, jer u današnje vreme gledamo da budemo ekonomični i praktični, da žene ne troše, svi mi trošimo pare na gluposti, ne možemo da ne trošimo pare na gluposti, ali ako može neki artikal da bude multifunkcionalan, već vam je isplativiji. Tako da je to negde bila ideja cele te moje kolekcije, da u suštini možemo da uklopimo za svakodnevne neke kombinacije, ko onda nije samo za trening, jer ti ćeš trenirati možda 2-3 puta nedeljno, a vamo ti treba, ti te helanke, pogotovo kada si u nekom casual fazonu, možeš da nosiš non stop na mnogo načina. Ja mislim da je jedan od potencijalnih problema u biznisu je kad dostigneš taj neki željeni nivo, pa se dese neki naučno-fantastični rezultati, onda te to zanese i misliš sad to. Da, planete, i onda jače padneš i... Da, pošto je univerzum i onda kad padneš onda mnogo boli. Ali da li je onda to permanentno ulaganje kao što ti radiš, to 4+5, 6, nebo je granica, jel? Zapravo... je način da se razviješ, da zapravo nema stajanja i da to treba usvojiti na početku, kad odlučiš da budeš preduzetnik. Znači, nema sad ću ja da napravim pare, ostvarim neki cilj i onda ladovina, Maldivi, to je to. Nema te priče. Ma zaboravi pare, ti ako hoćeš da radimo. Ma zato što ćeš tamo negde u nekom momentu, zavisi šta želiš. Da li želiš lokalnog karaktera nešto da napraviš i da ti imaš sebi za svoju platu, bez da ti je iko šef i da ti imaš svoju slobodu i moć, moraš samo da budeš iskren prema sebi. Jer to je drugo šta ti pričaš drugima, u to ne ulazim, ali budi iskren prema sebi, šta zaista želiš. Ako želiš da praviš nešto, neki brand, neku mašinu, munju koja će da ne znam ja šta, multi-bulti, to je opet ima neke druge stvari koje nosi sa sobom. A ukoliko želiš da menjaš svet, što ja na sve ovo moje želim i to,
opet su sad to neke druge stvari gde veruješ. U kojom želiš da veruješ u Deda Mraza. Dobro, dobro. Pa mislim, ja imam... Ko je tvoj Deda Mraz? Šta je tvoj Deda Mraz? Ja imam ovu, otvorila sam ovaj humanitarnu organizaciju, fondaciju koja se bavi, zove se Mlade Nade. Joj Bože. Dakle, evo ga peti, znači ja, dobro sam rekla. Ja već 4 godine se radim paketiće za novu godinu i imam celu listu ovaj, različitih organizacija kojima nosim te paketiće i jako sam, što se tih stvari tiče, ponosna na to, zato što nisam ono kao kupim slatke paketiće i odnesem. Ne, ja uzmem koje je dete, koji je uzrast, koji je pol, gledam da to koja je veličina, da to vrlo onako bude personalizovano, ne personalizovano, ne piše ime, jer zbog ja zaštite da. Identitete uopšte ne znaš kako se zovu deca, nego da stvarno bude nešto šta im je korisno. Čak i pitam šta je ono šta im je potrebno, šta je ono šta jednostavno bi možda imale neke želje. I ti kada dobiješ želju da je nekome dezodorans ili higijenski ulošci ili vidi, ti evo ja se opet ježim. Mislim, ti ne možeš, počinjem da mucam jer moj mozak ne radi, ti ne možeš da se toliko ne uključiš u to. Ja, mene to tako vozi. Ja mislim da moji biznisi staju od nekog sredine novembra do neke sredine januara. Ja se toliko unesem u sve to zato što je toliko lepo kada nekom mladom životu koje možda nema toliko sreće u tom momentu kao što ti imaš, ti mu pomogneš i pokažeš mu, vidi, neko misli na tebe na koga ti ni ne poznaješ. I postoji u svetu ipak ta opcija da negde može nešto da ti se desi, da ti se nađe i da te pogura bez da uopšte i očekuješ. I onda ima te neke nade. I ti u stvari samo tu širiš neku pozitivu i daješ im, da kažemo, taj neki vetar u leđa. Jer to nije samo neki glupi paketić. Ja sam negde oko 2000 paketića prošle godine, ali personalizovanih 2000 paketića. Znači, gledala kako sam... Kako to realizuješ? Ma bre, nisam normalna, mama će da me ubije, no viče mi tamo, a sve ide i viče, neću više, a ide i pakuje. Mislim, moja cela porodica je ono kao, tata mi izgleda kod Deda Mraz, jer je sav beo i ima brado i mi smo patuljci. Tako da, ovaj, ja sam pre 2 godine i bila trudna i tog sam jedva ostala trudna zbog, jel te, cele muke. I samo čuje mamu, prestani da nosiš to, sad ako izgubiš to dete, pa tući ću to ovde. Tako da je prosto to nešto što, ali ne možeš u toj lepoj energiji, toliko nekoj lepoj želji, nema šansa da se nešto loše desi. Ja sam bila puna tih emocija i te želje da jednostavno obradujem tu decu. Ali cela fondacija je moja, ima zamisao da ja pomognem deci na nekoj, da kažemo, dužoj lestvici, da uopšte bude, da formiram ceo neki princip da prvo ću ja da počnem da sponzorišem 3 dece na mesečnom nivou, odnosno na godišnjem nivou da izaberem da im mesečno dajem to neko sponzorstvo, ali ne samo ekonomski, koji imaju neke rezultate što se tiče obrazovanja i što se tiče nekih dostignuća, nego moraju to ipak da budu, sad si ti imaš sve 10 ili ne znam nija šta, pa ću ja samo zato da ti pomognem. Prosto želim da vidim i neke druge faktore koji utiču. Ja sam prva u školi, prva 3 razreda srednje škole sam bila katastrofa. 4. sam već bila ludila, imala sve 5, jedu 4 iz fizike, onda na faksu imam prosek 9,4. Zato što u momentima kad sam bila tinejdžer me škola nije interesovala. Znači, postoje neke stvari, a uvek sam pored toga imala milijardu nekih aktivnosti. Znači, želim da pomognem deci da jednostavno im dam neki taj push i podstrek. Ne morate, ako već se toliko trudite na raznim poljima, evo, bar ne morate da razmišljate o kiriji, jer ako nisu iz Beograda, ili bar malo da olakšam. I da to napravim za početak, da 3 bude moje, znači da ja finansiram i da onda širim tu mrežu. Šta ti imaš, arhitektonsku neku firmu. Ajmo da vidimo, evo, od ovih svih aplikanata izaberi koga ćeš ti da sponzorišeš. Ne samo u vidu finansijskih sredstava, već i da to dete sutra kod tebe dođe na neku vrstu edukacije. Da ono bude tu, da kažemo, da može da nauči da sutra i kada završi školu, jao, nemaš nikakvog iskustva i ne može niko da se zaposli jer nema iskustva i ti to dobiješ često. Više... Nervni slom, šta sam učio toliko, svi mi traže neko iskustvo, pa će li mi neko dati šansu da uopšte imam neko iskustvo. A sa ovim mojom nekom zamisli, to je nekim mojim programom, bi ti praktično mladoj Nadi, zato se i zove Mlada Nada, dao šansu i priliku
biće tu naravno i promašaja kao u svemu u životu, ali verovatno ja verujem da će većina njih stvarno to da procveta, da bude prosto da iskoristi na najbolji način, da nauči, da vidi ono što se kaže hands on, da vidi tu direktno u vrevi svih dešavanja šta je stvarna problematika kog god zanimanja. A da li je taj program zaživeo i kako fondacija funkcioniše? Trenutno imam samo jedno dete koje već godinu i pol dana mi porodično pomažemo, podržavamo, i to je jedan predivan dečak koji je bio u matematičkoj gimnaziji, sad je upisao matematički fakultet i trenira i presladak je. Tako da eto, to je nešto što sam ja uključila moje lično, a ovo je nešto što planiram, već je trebalo od septembra da krene, međutim evo sad ću krene sa paketićima i verovatno od januara će krenuti već to što se tiče da kažemo aplikacija, da se ljudi prijave, šta uopšte je. Moram da napravim ceo taj koncept jer sam ja užasno emotivna. Kad meni bude poslalo toliko dece raznih nekih zahteva, ja ću se raspasti. Jer to je jako nezahvalno. Kako ti sutra odlučiš nekome ćeš da pomogneš, nekome nećeš. A ne možeš svima da pomogneš. Ja bih jako voljela da možeš, ali to je nemoguće. I onda sve su to neke stvari koje ti kroz sam biznis znaš koji su koraci koje treba da odradiš da bi sebe negde zaštitio. A sa druge strane, verovatno će tu biti more novih problema, drama i muka. Tako da, eto. Šta je cilj, odnosno taj tvoj, nazovimo ga Deda Mraz, odnosno viši cilj, da vrati poverenje? Pa to. I ne samo poverenje, da jednostavno guramo mlade ljude i da im objasnimo da ovaj svet nije, ja vidi kako se ježi, ovaj svet nije baš tako truo. Nije nama baš tako loše. I ima dosta, ima ljudi koji stvarno prolaze kroz pakao i kojima je jako teško i kojima je finansijska situacija loša, ali ja prva polazim od sebe. Znate li vi koliko puta ja ne mogu da nađem radnike za određene pozicije koje mi trebaju? Znači nije baš da nema posla, nego postoje stvari koje ljudi misle da ne znam koliko zaslužuju ili šta, nisu ni počeli. Ni, to je negde problem nekih novih generacija gde bi oni neka nerealna, imaju neka nerealna očekivanja bez nekih, da kažemo, dakle, da podrže nekih stvari u svom životu. A sa druge strane, ti kada pogledaš sa biznis strane koliko u suštini, ja imam mnogo pozicija u mojoj firmi koje uopšte ne isplaćuju svoju platu. Ja na kraju meseca, to nikoga od njih ne interesuje. Da li su oni zaradili ili je, ne. Ja njima moram svima plate da isplatim. Da li je moja firma dovoljno zaradila da oni pokriju sve, ne da imam ja zaradu, da oni pokriju sve svoje troškove. To nikoga od njih ne interesuje, niti treba da ih interesuje. Sam ja izabrala da se time bavim. Znači ja na kraju meseca moram da pokrijem sve minuse i sve što ima. I ti onda kada iz ugla zaposlenog, većina ljudi to tako ne gleda, oni su, svi bi oni ovako i onako, a ja se toliko trudim na svim poljima da žongliram i da budem ispravna, ali na kraju krajeva mi to svi radimo zarad neke finansijske dobiti, ne radimo za kukuruz. Jasno. Ali ti na kraju dana, ako nisi čovek, ja tako barem gledam, ako ću ja da imam, a imam određenih ljudi koji su mi u firmi, imam jednu ženu koja već 2 godine se bori sa kancerom. I ona meni je jednom rekla, kaže, nadam se, prvi put kad je se desilo, da će da me čeka mesto kad se vratim. Ja u mom mozgu uopšte nisam shvatila šta je ona meni rekla. Rekao, ma ne brini samo da... I kad sam ja shvatila da ona brine da... Ja ne bih mogla da živim sa sobom kada bi ja sutra, zato što neko ima neki zdravstveni problem i kao, ne trebaš mi, ja bi sebe ispovraćala bi samu sebe. Da li tako reaguješ i na mlade, ako imaš takve zaposlene, na mlade žene koje planiraju trudnoću, pošto je i to čest problem. I to mi se dešava. Da ih ne sačekaju ovo mesto. Jeste, ali to su opet neke stvari koje, kako se ti ophodiš, jer na primjer ima i druga strana. Ima strana gde, nije se desilo meni lično, ali nekim mojim bliskim ljudima, gde je došla devojka koja je već bila trudna. I znala je da je trudna i došla je na poziciju gde su nju obučavali za njenu poziciju 3 meseca da nauče. I onog momenta kada ona više nije mogla da krije i oni je prijavili za stalno, ona je uzela bolovanje, otvorila, a ne, oni su proveli 3 meseca. To se desilo između ostalog devojci koja je u tom momentu bila 9. mjesec i porodila se posle 5 dana. Ona je otvorila porodiljsko. Pošto se ona porodila, to mesto je bilo upražnjeno i oni su imali ozbiljan problem jer je ta devojka obučavala, da kažemo, tu osobu. Znači, opet i to je jako nefer. Tako da su to neke stvari koje
jako su nezahvalne i uvijek imaju dve strane, što se kaže, kojna, dve strane novčića. I to je sve neki ti poslovni, da kažemo, problemi na koje nailaziš, jer ima i jedno i drugo. Imam predivnih ljudi koje, na primjer, kad, jel te, neko se ne pojavi i kaže, istog momenta dolazim ja. Ne postoji uopšte pitanje da li će doći da pokrije tu neku smenu da odradi. Znači, to je nešto što ti gledaš zašto je toliko bitno da imaš te neke ljude sa kojima sarađuješ godinama. Jer to je ono gde ti vidiš kakvi su ljudi, jer sutra kogod kod mene ima neki ozbiljan problem, a kod mene je dugo, verujte mi da ja ne razmišljam kako to i koliko košta, ja stvarno se uključim i gledam da pomognem. 12 godina si provela u Americi. Tamo si bila zbog svoje te prve profesije, manekenstvo, bavila si se i glumom, svašta si tamo radila. Gde si studirala, ovdje ili tamo? Ovdje. Ovdje. Šta si završila? Bankarstvo i financije. Čemu te naučila Amerika i da li je to iskustvo značajno pomoglo u realizaciji svih poslova koje radiš i koje ćeš raditi i da zapravo vešto žongliraš u moru silnih problema, neko bi rekao izazova, kako gotovo da se zove? Okrutna je Amerika. Okrutna je, negde očvrsnete, ono što kažu, imaš ljušturu, a ne kožu, tako da prosto je, moraš da sve uradiš sam. Jer nemaš, pogotovo nekada dođeš finansijski, nemaš sredstava da ti platiš 15 ljudi koji će ti radi i poreze i ne znam, sve živo šta treba da se završi. I ti onda, što kažu, muka te natera. Nije muka, to je prosto želja da uspeš, da se pokažeš, da nešto napraviš od svog života. Ti onda krećeš da svašta učiš i krećeš da razumeš da taj neki stid i sram i povučenost apsolutno ti nije prijatelj. Ti moraš da, nije sramota ako ne znaš, jao, izvini, ne znam, možeš da mi objasniš. Prosto su ti pristupi, i zato kažem u današnje vreme, meni je to jako puno pomoglo, ti pristupi su jako dobrodošli. Izvini, Milice, kako ovo funkcioniše? Evo, kako može da se namesti? Evo da vidimo kako će svetlo da bi ja bolje, jer možda se ja sutra nikada ne budem bavila ovim. Ti to ne gledaš konkurenciju jer si već od sebe napravila ime i brand. Ne može neka tamo nova osoba koja se pojavila da tebe izbaci. Jednostavno ti imaš svoje, ona gradi nešto svoje. Znači, time što si podelio informaciju, u većini slučajeva ljudi bi se iznenadili koliko ljudi žele bre da ti pomogu. Znači, samo je pristup u pitanju. Kada ti dođeš onako nadmeno, kao da se to podrazumeva, kao pa šta, izvini, zašto bi, ali kad neko dođe sa nekom, da kažeš, ti vidiš da je taj neko zahvalan za bilo kakvu informaciju i pomoć, pa još 3 više ću da mu pomognem. Znači, samo ni to neko ni podaštavanje i omalovažavanje bilo čije pomoći vređa. I prosto ljude vređa, neće ljudi, što bi se bavili time, hoću kad vidim da nekome znači i da to ceni, želim da mu pomognem. Tako da je Amerika u tom smislu jako surova i naučite da ti moraš da se boriš i naučite da ti kada imaš taj neki tim ljudi oko sebe, je tebi stvarno mnogo lakše, jer x puta mi se desilo, ne mogu da odradim nešto, e vidite, možete ovu devojku, istog momenta sam poslala. Šta god, ja sam kad sam imala stvarno najveće padove i kada uopšte nisam imala novca, meni je 3 su me zvale i ponudila da živim kod njih. A ja nisam ni tražila. Znači, to, evo opet se ježim. To je taj neki način, ja inače nisam osoba koja je, ne znam kako, religiozna i ostalo. Ja verujem, treba budeš najbolja verzija sebe svaki dan. Dobro je dobro, loše je loše. Ti ga zovi kako god hoćeš. I dalje je dobro, dobro, loše je loše. Ti kada to tako posmatraš i kada se trudiš da budeš, da kažemo, neka najbolja verzija, ja mogu da te zeznem u nečem, ali moja namera tu nije postojala. Ja ako se ti meni ne sviđaš, ja ću samo da se sklonim. Ali neću uživati i učestvovati u bilo kom tvom padu. Samo prosto ako mislim da više ne zaslužuješ, sklonit ću se. I možda to jeste hladno sa jedne strane, ali to je moj odbrani mehanizam. E, u Americi, na primjer, imaš dosta toga gde se ljudi deluju površno. Ja, oni su površni. Ja, smijeju ti se, potapšu te po ramenu, okrenu se. Ali tamo empatija je nešto šta je društveno obavezno. Ti kada imaš čoveka koji na ulici se pada ili ima neki problem, znaš i koliko ljudi će skočiti da mu pomogne? Ti imaš novog čoveka na radnom mestu koji je došao, ali nije iz tog grada. Svi će da se ponude, ja ću da ti poklonim sto, ja ću da ti dam stolica, ja ću da... To svi rade. Ali s druge strane, ta država u ovom trenutku ima zaista veliki broj beskućnika. To je posebna tema, zato što oni nemaju zdravstveni sistem, kod njih drugačije funkcioniše, kod njih je dostupno raznorazne neke, oni su svi, ja ne znam da li ste pogledali ona videa LA-a, na šta liči ulica LA-a.
Ja što ja kažem, moje lej, srce me zaboli kada vidim onu tugu. Zato što su to ljudi koji su prosto, jel te, bili na razno raznim drogama, uništeno im je mentalno zdravlje. Pa zato je to problem. Jer su oni njih sve stavili u Kaliforniju, jer Kalifornija je topla. I onda oni imaju te neke sve kuhinje javne gde i dele im hranu i ostalo. Ali ti njima nije samo dovoljno da im daš hranu. Ti njih moraš i da, a to, kod njih je to toliko sve skupo da ti kada pogledaš sa druge strane, do te mere je to došlo da već su se oni sami pogubili, ne mogu da se izbore sa tim. Ti imaš, ulice su preplavljene ljudima. Evo ima ovaj jedan košarkaš koji je bio baš poznat, mislim da je bio u Lakersima, ne mogu da se setim. On je trenutno jedan od beskućnika. Njemu je Mark Cuban već dva puta pokušavao da pomogne. Znači, postoje neke granice dokad nekome se trudiš da pomogneš, ali ti vidiš da taj neko ne želi pomogne sam sebi. E, to je već neka ta druga strana koja je opet jako nezahvalna i teška, jer on je već njega dva puta stavljao za odvikavanje u te neke... stavio mi je mozak, ne radi mi. I on je izlazio odatle i nastavljao da se drogira. I nastavljao svim tim istim putem. Tako da je to onako jako kompleksna tema i vrlo je, Amerika je generalno napravila mnogo grešaka. Ja se sada ne bi vratila tamo, nema tih para. Pogotovo ne u LA gdje su promijenili zakon i gdje ti za oružanu pljačku dobijaš novčanu kaznu. Znači, užasno, baš užasno, jako nesigurno, odvratno, sve mi je to užas, ali pričam društveno, je nešto šta je postavljene, neke norme su bile koje mislim da su jako lepe. Kao i kod nas, sve ima nekih lepih i ružnih strana, tako isto i kod njih. Kod njih na kraju dana je sve u parama, mi smo navikli da žongliramo sa mnogo malo. Oni nisu. Oni svi završavaju na ulicama, a ti nas zapitaš koja je naša prosječna plata i kako ljudi uspevaju da žive od toga. I nisu na ulicama i pre svega mi smo, koliko god da oni imaju tu neku društvenu empatiju, mi imamo životno drugačije srce. Ja ne znam da će jedna majka da izbaci svoje dete i da neće moći da živi kod nje. U Americi se to podrazumeva sa 18 godina. Napunio se 18, ajde pali svoj čovjek, idi radi. A kod nas koliko imamo 30-godišnjaka, 35, žive sa mamom i dalje. Da, tu i dalje, da, više generacijski. Tako da su sve to neke stvari koje ne možemo da generalizujemo. I to su oni neki komentari kada čitam ispod na raznim nekim, da kažemo, gde god da gostuješ ili podcastima. I onda ti kažeš jednu stvar i onda se uhvate za pet primjera. Pa naravno, uvek ima, da kažemo, i ovakvih i onakvih. Ali pričamo o većinskom nekom broju. Tako da, eto. Dakle, mora da se radi. To me te naučila Amerika. Mnogo. Mnogo mora da se radi i mnogo moraš da budeš sam svestan i odgovoran za svoje postupke. Ne možeš da kriviš druge. Niko ti nije kriv, pogotovo ne sutra kada uradiš pogrešno poreze ili ne znam nije šta i oni dođu kao ja, ona tamo mi uradila pogrešno, boli njih, uvozi si u zatvoru ili ti si dobio kaznu. Tako da je to nešto što te onako malo prodrma i osvesti i naterate da jednostavno se udubiš i sam svoj budeš, da kažemo, vodič svog života, a ne da su ti tamo neki drugi peti. Uvijek imaju faktori koji će da utiču, naravno. Ali u većini slučajeva moraš ti da budeš taj koji će da izabere koji faktor će da dozvoli da te poremeti, koji faktor će da te možda slomi u nekom momentu, jer ne smo svi od čelika, prosto je neminovno da će nas slomiti, ali onda se lepo uzdignemo i nastavimo dalje. A koje ćemo da anuliramo apsolutno, jer ti ljudi koji pokušavaju da nam nanesu neko zlo nisu vredni. Da li je to neka baza iz koje ti crpiš taj optimizam koji je prosto nevjerovatan? Pa moguće. Moguće zato što sam ja... Moji roditelji su imali novca. Ja kada sam bila mala, nikada nisam morala nešto. Ali moja želja da ja uspem i da njima pomkažem da ja mogu, bez da se oslanjam na njihovo nešto, je nešto što je meni bilo jako veliki izazov. I onda kasnije, i kada nisam imala, ono što sam rekla, kad nisam imala novca i ostalo, ja sam imala tatinu karticu, ali ja se nikad nisam... da kažemo, vodila time i nikad nisam uzela tu neku olakšavajuću okolnost, nego sam rekla ja nemam para, ja sam broke i krenula sam da radim mnogo više. I onda je ta neka, ali mislim da to mi generalno imamo naš narod, taj neki prkos, nećeš me slomiti, nisam ja došla ovde ni zbog koga neće me niko ni oterati, ja to mogu, prosto imamo mi to u sebi. Samo nekad zaboravimo. I mnogo je lepo kada te neko podseti,
ej, alo, možeš. Ma ne mogu, možeš. Nađi način kako možeš, možeš. Znači, kreni da grizeš, da ne, naravno da hodeš preko leševa, to je ono što sam rekla, da ne volim takve ljude. Ali nije ni potrebno. Jednostavno, ta neka jačina, jer opet ti kažem, možda to je za mene loše, jer ja u svojoj glavi zato i nisam imala neki mali deo vremena da sam ja dozvolila sebi da ostanem trudna, da budem samo trudna. Ja sam se zove me iz galerije Zlatko Predivni, više ne radi tamo, i kaže, e Ivana, znaš, ovi nešto iz marketinga treba da te zovu, jel nije problem da se nađe? Ti kažem, e Zlatko, može, ali aj molim te sljedeće nedelje, porodila sam se pre 5 dana. Te bre, nisi normalna. Jer u mojoj glavi to što sam se ja porodila, to je sad fizički ja, ali ja nisam prestala da funkcionišem. Jednostavno želim, ti kada si preduzetnik, ti se pozdravi sa bilo kakvim svojim vremenom. Ti radiš i u 2 ujutru, da li sad praviš neka istraživanja, da li gledaš, moraš da gledaš kakvo je tržište, moraš gledaš šta je nešto novo izbačeno opet, sve to nešto stiže, da li je nova, šta je trenutno trend, šta je to šta u marketingu trenutno prolazi, sam Instagram menja algoritme i ostalo, znači sva šta se tu dešava konstantno, pa onda ljudi sa kojima radiš i ostalo, ti si tu non stop. I onda ti, ono kad kažu, ja sam dao otkaz da bi bio sam svoj gazda, jeste, no, sad si sam svoj rob. Jer opet to je ono što... To je prva zamka. Pa jeste, ali opet ti, zato sam rekla, moraš da budeš iskren prema sebi šta želiš. Jer ti na duge staze želiš da, ne znam, napraviš nešto veliko ili želiš da napraviš nešto možda malo, ali da budeš, da kažemo, tu negde slobodan. Sve su to neke stvari, ništa nije crno i belo i ništa nije na svakom primjeru identično. Neki manual ne postoji. Prosto su to neke smernice koje neko može da ti da, a šta će od toga svega da se izrodi i da bude, to tek moramo da vidimo. Život je lep, ja bih rekla, ovaj, da je to negde onako mantra, onaj kvot koji ti stoji iznad glave. Pa hajde onda da završimo tako da evo, pružiš još jednom onako zaokruženu podršku ženama. Šta sve žena može sa svim izazovima, problemima, kako ko da ih zove, nebitno, sa svim negativnim situacijama, pozitivnim situacijama, raznoraznim okolnostima, šta sve jedna žena u Srbiji danas zaista može? Ona zaista može sve šta zamisli u vidu, čak i kada kažu ja, ona nije normalna. Pa svaka ideja je i krenula od toga da neko nije normalna, jer svi drugi nisu to radili, nisu umeli, pa je neko nenormalan to postigao. Znači, prosto je vera u sebe, ali ne ono sad ja kao tebi pričam veruj u sebe. Ne, nego kreni da stvarno, realno radiš na tome. Nemoj da pričaš da hoćeš da radiš na tome, nego zaista kreni da radiš na tome šta si zamislila. Jer tvoje mogućnosti, znaš ono kada kaže ne znaš koliko si jak dok te muka ne natera da vidiš koliko si jak. E to jeste, jer mi imamo to u sebi kao i adrenalin kada vidiš da ti je dete, ne daj Bože, palo, to se desilo moje majci kapija od kovanog gvožđa je poklopila mog brata. Mislim, ogromna kapija. Moja mama je doletela, podigla to ovako i izvukla mog brata. Jel, moja mama može podigne 100 kila, ne može, ova kapija ima, ne znam, nija 200 i nešto, doduše nije podigla celu kapiju, samo je podigla jednu stranu da izvuče mog brata. Ali taj adrenalin kad te spuca tvoje dete tamo negde, misliš ti da je nju interesovalo koliko ta kapija ima kila. Tako da je to negde zašto ja smatram da stvarno žene treba da to tako i gledaju. Možeš, nemoj da se okružiš ljudima koji će ti kažu da nešto ne možeš. Okruži se ljudima koji će ti pomognu u tome što zaista želiš. I nemoj da gubiš svoje želje i nade zato što misliš da ti to ne zaslužuješ ili da to nije. Ne, zašto ne zaslužuješ? Zašto zaslužuje tamo neko, ti ne? Prosto su to neke stvari koje mislim da žene same sebi trebaju mnogo više da ponavljaju. Možeš. Ajmo da vidimo šta i kako ćeš da odradiš, ali nemoj da kažeš da ne možeš i nemoj da odustaneš. E, ovo ti je 6. biznis. Da ti kažem, ovo je motivacija. Nemam vremena. Stvarno, mislim, mogla bi, jel? Mogla bi, to bi bilo prilično dobro. Dobro, ali evo da pozovemo sve koji hoće da se priključe fundaciji Mlade Nadi, da ti pomognu, odnosno da pomognu svima, svim mladim ljudima da zaista, evo, vratimo to poverenje jedni u drugi i da stvarno neki mladi ljudi dobiju konkretnu podršku na mesečnom nivou. Ti ćeš deliš sad paketiće, ja to je jasno. Ja sad delim paketiće, jako bi bilo lepo da se uključe ranije, jer iz nekog čudnog razloga, eto, tako smo prokleti, svi krenu da se uključe tek onda kad vide da se to već deli.
ljudi, dajte mi malo ranije da imam vremena pa da to rasporedim. Trenutak. Pa zato sad i kažem, da, sad je trenutak da barem se organizuju i da planiraju da će to da se desi. Jer ja do 25. decembra već planiram svima da podelim, da bi onda, jer onda već državne institucije ne rade, da bi oni za novu godinu imali paketiće i tako dalje, ali opet da bi ja 25. mogla da podelim, ja pre toga to sve moram da organizujem, da klasifikujem, jer kažem, nisam neko ko dođe i kupi slatki paketić i donese detetu, tako da se trudim da to bude onako nekako korist. Sad kad krenemo da ti se javljaju, vidiš šta ćeš. Ja bih mnogo volela, stvarno bih mnogo volela i imam predivne neko, imam saradnju sa dosta tih nekih domova kod nas, jer kažem već 4 godine se time bavim i oni su mi rekli, pa daj reci, ovo naša deca će doći da ti pomogu. Znaš koliko je lepo. Mislim, ja opet se ježi, ja se ježim pre non stop, ali jako je lepo kada vidiš koliko ljudi u stvari želi da ti pomogne. Nismo tako rđavi, bre, ljudi nismo, samo su oni negativni glasni. Oni su glasni jer oni viču, ti nećeš da se svađaš sa budalama, jer nećeš da trošiš svoje vreme, a budala će tu da krene da viče i ispašće da sad svi tu su nešto negativni ili ne znam ja kako, ili ne vole ljude, mrze, nije. Mislim da više ima onih dobrih i onih pozitivnih, samo se bave svojim životim. Tako, dajmo malo i da pričamo o tim lepim stvarima, da se ovi, sad će dole pišu svašta i ovako je onako nebitno, ali oni lepi će bar da kažu, vidi, stvarno jeste, možda nas i ima više nego ovih. Mislim da će to pisati. Loših. Mislim da će to pisati. Mnogo, mnogo poruka svako može da izvuči iz ovog razgovora pozitivnih i samo nek prepiše taj sjaj u očima koje ti imaš, biće da ovih 3,5 sata zna. A dobro, vidi, neko bi kukao, ali kod tebe sijaju neverovatno. Mnogo ti hvala, ja želim tebi. Da svi biznisi koliko god ih ima, nebitno, samo da nastave da rastu, da bi i taj tvoj cilj bio i ostvaren, to da imamo poverenje jedni u drugi. Hvala puno. Hvala ti mnogo. Ovde ćemo završiti današnju epizodu, ovo je bila sjajna Ivana Koraba, naravno vidimo se i nadalje, jer podcast Moje najbolje godine, to sam ja, nastavlja sa svojim radom, budite se nama.